Prijatelj serijala S-Leasing. Vozi svoju priču. Ko je još lud da radi i da obrađuje zemlju? Pa tako smo i mi, u duhu modernih vremena, poljoprivredno zemljište prenamenili u fontanu. Uživanje, ljudi! A pre toga, uživanje u novoj epizodi Vreli guma, za koju smo vam spremili uporni test Renault Australa i Cupra Formentora 2 crossovera koja su ove godine zasenili srpsko tržište. Iza toga sledi jedan sjajan katamaran namenjen za put oko sveta, a Miroslav nam u all-time rubrici dovozi jedan Auto Union preteču današnjeg Audija. Ovo su Vreli gume, budite sa nama! Jel se čuje? Šta je se čuje? Klimatizacija! Klimatizacija. Lidija ekspert, našla ga iz prve. Počinjem da razmišljam da nešto nije u redu sa mojom digitalnom, kako bih rekao, naobrazbom. Pogledaj u krštenicu, hoće ona da pomogne često. Krštenica već požutela. Među prvima smo mi to rekli na globalnom svetskom nivou, kad su svi hvalili kakav infotainment. Vreli gume su rekli, ljudi moji, mi ovde ne možemo da se snađemo i to se sada i desilo. Ali dakle, ja mogu. Pa da, sve zavisi ko je kakav. Ti si inače neobična i dobro se snalaziš u neobičnim okolnostima. Posle testa uporednog Mazda CX-5 i Australa, svi su, ajde ne svi, ali mnogo je gledalac reklo, ajde uporedite sa Cuprom Formentor da vidimo gde su trenutno dva najmodernija SUV crossovera na tržištu, pošto je Mazda CX-5 već, onako što kaže, u fazi odumiranja. Šta je pitanje? Brzo zaboravljam pitanja. Naročito ako su od tebe. Dva najmodernija, tehnološki, ajde da vidimo šta kaže žensko iskusno oko što se tiče lepote. Nezahvalno je poređenje Renaulta i Cupre, pre svega zbog toga što oni imaju dva različita narativa. Renault je tradicionalni automobil koji je pre svega namenjen onako za gradsku porodičnu vožnju, a Cupra Formentor je sportski SUV. Cupra je akronim od Cup Racing, a ovaj automobil dobio je ime Formentor po jednom veoma neskodnom i divljem rtu na Majorci. Dakle, iza Formentora već ima čitao verovatno groblje Moronara. Pa šta misliš u tom kontekstu koji se meni auto više vizualno dobro? Poznajući tebe, onda je to Formentor sigurno, ali ti voliš, jer to je i te opasne situacije. A posebno mi se dopada ova njegova bezobrazna njuška napred. Moram priznati da je Formentor daleko onako sportski, da ima nižu siluetu, da je pribijen na asfalt u odnosu na Australa. Ako pogledamo i brojke Cupra, Formentor je visoka 1,52-53 cm, dok je Renault Austral visok 1,64 m. Prično je to velika razlika u visini ovoj klasi, tako da je nekako onda i dizajn u tom kontekstu nekako agresivniji kod Cupra. Međutim, evo da ja, ovako kažem, sa stanovišta čovjeka srednjih godina, meni Austral deluje onako prikladnije. Neću se previše isticati, a opet ću zadovoljiti neke svoje potrebe sa dobrim, kompaktnim SUV-om. I ono što mi je vrlo važno, kod Australa imam višu poziciju sedenja. Ovde kod Cupra, iako je ovo kompaktni SUV, prilično niska pozicija. Ja sam je malo podigla, ali u principu da, i nešto mi više ipak odgovara, mogu bolje da namestim sedište mojim potrebama nego ono u Renaultu, što me čudi. Iskreno, Renault je poznat po preudobnim sedištima. Generalno, Volkswagen ima čudnu neku politiku sedišta. Međutim, ovi Cupri su trenutno najudobnija sedišta iz Volkswagen grupacije. O, da. Da, veliko da. Da. I sad kad smo već došli kod sedišta, evo nas malo kod interijera, rasporeda infotainmenta, Renault Austral zaista deluje ono što smo rekli kao da sam u kokpitu Embraera. Ovde je već malo situacija drugačija. Dok Embraer zagreva motore, ovde je to sve nekako, Lidija, kako ti se čini? Ono što je meni važno je da mi je intuitivna tabla. Znam da ti kukaš da infotainment nije intuitivan i da su oni to priznali, međutim, meni jeste i neophodno mi je da su mi sve komande blizu, bez razmišljanja.
eto, zaista kako je na malom prostoru, pa dva toliko različita mišljenja. Meni ova organizacija Renaulta savršeno odgovara što se tiče infotainmenta, veličine ekrana, izdvojenih komandi, klimatizacije. Klimatizacija sija noću, za razliku od ove Volkswagenove, gde je ovde mrak na ovim njegovim tipkama za podešavanje klime. Tako da, sve vodi u pravcu Renaulta, osim jedne... Promeni dioptriju. Još da mi se dopada kod Renaulta, to je onaj klizeća i položaj da može fino ruka da radi gore, dole, da imamo oslonac. Zaista su to uradili odlično, ali jedna velika mana je svakako komanda ručice menjača. Ručice menjača u Renaultu Australu je preblizu komandi ručice brisača. Pa čak si meni desio da sam upalio brisače, šta da vam kažem. A ovde mi se dopada ovaj mali džojstik sedmostepenog DSG Volkswagenog menjača, stvar da onako šmekerski nasloniš se, pa onda ono tak, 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 samo prebacuješ. Ovde moraš malo da radiš. Kao neka stara vremena kad su menjači bili na upravljaču. Ja sam imala takav kad sam bila dete u Peugeotu 204. Da, znam, znamo tu priču, Lidija. Da je po tebe došao tata u porodilište s Peugeotom, a po mene u Moskviču. Tako je ostalo, ljudi, moj dan danas, kako se shvatanje tiče. Podjednako, otprilike, jedan i drugi imaju mesta na zadnje klupi, s tim što je kod Renaulta malo lakši pristup zbog nešto većih vrata. Jedan i drugi imaju oko 500 litara zapremnu prtljažnika, dakle, tu je mrtva trka. U svakom slučaju, onaj ko voli malo nižu poziciju sedenja, ko voli da se osjeća sportski, njemu će svakako Cupra Formentor više prijati, dok kod onih koji žele malo više da se to ljulja, da sede više, da budu opušteni, onda je to Renault Austral. On testu uporedili smo dva modela sa vrlo sličnim agregatima, Renault Austral 160 Lucky Hybrid i Cupra Formentor 1.5 TSI. Renault raspolaže četvorocilindarskim agregatom od 1333 kubnih santimetara, dok Cupra ima isto tako četvorocilindarski benzinac sa 1498 kubnih santimetara. Jedan raspolaže sa 160 konjskih snaga, to je Renault, a Cupra Formentor sa 150 konjskih snaga. Subjektivan osjećaj, brzanja, samog odaziva na papučicu gasa. Renault je postao mnogo agilniji nego ranije i zaslužuje zbog toga veliki aplauz. Osim samog agregata, kod Renaulta je veoma važan i novi X-Tronic menjač. Verujem da je i on dodao na tom temperamentu Renaulta. Da, zaista menjač taj radi oštro. To je jedna potpuno druga priča ovog tipa menjača. Dok je kod Cupra Formentor onaj standardni sedmostepeni automatik. I evo da ste mi pre par meseci rekli da će jedan CVT menjač biti bolji, oštriji, nekako lepši za vožnju od sedmostepenog DSG-a, ja bih vam rekao ste ludi, međutim, zaista je to tako i to je, Lidija, jedno dobro zapažanje. Ono što treba reći to je da Cupra Formentor, iako ima nešto malo manje snage, ubrzava do stotke za 8,9 sekundi, dok je kod Renault Australa to gotovo jednu sekundu više. Slične su im tu i nekako krajnje brzine, s tim što Renault ima laku hibridnu pomoć, i to se osjeća onih prvih stotinak metara kada automobil krene, kreće lakše. Cupra je Formentor na onom standardnom daj gas, sačekaj. I ono što se mora naglasiti, Renault ima 3 do 4 opcije moda vožnje, dok je kod ove Cupra Formentor jedan jedini onaj standardni mod. Ono što je meni zanimljivo, da Renault Austral tek u sportskom modu je onako žestok, a u onom normalnom je prilično trom. Da, pomalo čak i razočaravajuće, trom nekako treba mu vremena za sve što čovjek pomisli. Ali to je okej za onu svakodnevnu gradsku vožnju gde voziš decu, nabavku i to. Meni je interesantno da Cupra ne može da se vozi onako baš da se tera ispod 2000 obrtaja. I to je u stvari njena sportska duša. Zapravo vozač Cupra, Formentor, ove 1.5, mora biti svesan da je za njega nultni nivo obrtaja tek onaj na 2000, e onda od 2000 do 5500 automobil stvarno razvaljuje. Ako je Mazda CX-5 za one ljubitelje automobilizma koji imaju gerontološki način razmišljenja o automobilu, Renault Austral bi postavio negde bar ja u sredinu, a
Kupru Formentor na meni, onim mladim, koji tek stasavaju i njihove žile mogu da podnesu višak adrenalina. I koji misle da sve što leti se jede, i to je sasvim okej, nemamo ništa protiv. Opet da ponovim, mnogo je teško porediti ta dva automobila obzirom na dva različita koncepta. Iako su u istoj klasi, fantastično je što su zapravo toliko različiti, za svakog ima po nešto. Potpuno su različiti. Ajmo sad ovako, za sam kraj, reći ću i cenu. Tu su negde, koštaju otprilike isto, oko 33-34 hiljada eura. Lični izbor. Da imam dvoje male dece, to bi bio Renault Austral, apsolutno. Ali pošto nemam, to bi bio Cupra. Pošto da nema auto da ga pitamo šta on misli, evo ja ću preuzeti njegovu ulogu. Apsolutno za mene Renault Austral je nekako više priliči mojim godinama, mada moram priznati da me je Cupra Formentor, posebno ono 310 konja, prilično podmladila, a i ovde se dobro osjećam. I možda zbog čega bi najviše želeo Renault Austral, to je zbog bolje zvučne izolacije kabine, daleko je tiši, ima bolji muzički uređaj i nekako se u njemu osjećam onako mirnije i tečnije, baš što se tiče vožnje. Kod Cupra je to malo nervozno, ali baš namenjeno upravo onima koji žele taj adrenalin. Ali znaš šta je iz ženskog ugla? Postoji ona jedna magija nove odeće. Kada kupiš sebi nešto novo, pa je onda to neka super čarolija. Tako je nešto slično i sa Cuprom. Ovo je potpuno neki novi automobil. Seat je napravio i novi brand Cupra. Tako da mi je ovo, podsjeća me na magiju nove odeće. To si potpuno pravo. Za sam kraj, da li si primetila koliko ljudi na ulici gledaju Cupra? Da. Pa rekla sam ti, ima tu bezobraznu njušku. Upravo se nadovezujem na to. Dizajn i... Zapravo, možemo reći da je Cupra Formentor jedan Lamborghini Urus u malom. Ma ne, nemaju oni tu ambiciju. Cupra su nove cipele i nova tašna. Lidija, daj gledalci, ovo je stvarno sad kraj testa. Zaslužio sam, ja mislim, jednu kafu. Zaslužio si i vodim te na najudobnije mesto u gradu na kafu, a to su ova sedišta. Znaš zašto? Ostoji moj, uzmi svoju samo. Ne, uzet ću obe. Samo svoju uzmi. Ko prvi popije, pije od onog drugog. Znaš zašto volim ovu kafu? Iako smo u gradu. Pa zato što je Kolumbija, što je dobra. Ne, nego zato što je to uslovni refleks kao da idemo nekuda na put, a ne motamo se po gradu. Vodim te na Pešenovačko jezero. Živjeli. Zahvaljujući sve intenzivnijem razvoju čarter biznisa, koji postaje takođe sve popularnija nautička rekreacija za široke narodne mase, poslednje dve decenije kategorija katamaranski plovila je dobila posebno na popularnosti. Razlog je i ekonomski i praktičan, imajući u vidu da je svaki katamaran više nego dvostruko širi od adekvatne standardne jedrilice, već sugeriše da njegovi korisnici mogu uživati u značajno većem komforu, koji baš ruku na srce i nema mnogo veze sa pravim nautičkim doživljajem, već više sa luksuznim krstarenjem. U ovoj kombinaciji biznisa i isplativosti najviše trpi dizajn, uglavnom su katamarani kockasti bez mnogo mašte. Međutim, ima i katamarana koji ne moraju nužno biti ružni i namenjeni masovnoj eksploataciji. Jedan od takvih je francuski Outremer 52, koji svoji gotovo 16 metara dužine i 8 metara širine nudi sve ono najbolje što se može dobiti u ovoj klasi. Izuzetno skladnog dizajna i niskog profila odaje utisak sportske genetike, dok površina jedara od standardnih 155 pa do 300 kvadratnih metara sa spinakerom garantuje izuzetnu brzinu. Testovi su pokazali da Outremer 52 pri slabijim vetrovima kao čale drži prosečnu brzinu od nekih 10 do 11 čvorova, dok je maksimalna dosegla i gliserskih 24 čvora. Poređenja radi, prosečna brzina dobre jedrilice između 7 i 8 čvorova. Outremer 52 za dane bez vetra
raspolaže sa dva motora od po 52 konjske snage. Odlično konfigurisana kormilarnica obezbeđuje vrlo funkcionalno i lako rukovanje jedrima sa jednog mesta. Dodatno je omogućeno da se jedno od kormila pozicionira u dodatna četiri položaja od kojih je onaj krajnji potpuno zaklonjen od uticaja vetra i talasa. Sa strane komfora priča još intenzivnija. Kokpit i salon su za letnje krstarenje spojeni u jednu otvorenu celinu sa kuhinjom koja dominira, dok se u zimskim uslovima salon savršeno izoluje nudeći mogućnost udobnog boravka u toplom i suvom, ali savršenu kontrolu plovidbe zahvaljujući velikim staklenim površinama i instrumentalizaciji koja se tu nalazi. Vlasnička verzija Outremera 52 nudi tri kabine, od kojih je ona za vlasnika smeštena u desnom trupu koji daje privatnost, ali sjajan komfor uz impozantan toaletni prostor. Zbog svega rečenog i viđenog, Outremer 52 nautičari zovu i katamaranom za plave vode ili bolje rečeno za plovilo projektovano za okeane i život na brodu kao jednu od najboljih opcija kako pobeći od novog sveta koji dolazi i gazi sve pred sobom. Za ostvarenje ove namere, osim visokih stalnih primanja, treba na gomili imati i odmah spremnih 1.200.000 evra koliko košta dobro opremljen Outremer 52. Imajući u vidu da se samo jednom živi, ko može, valja mu i da razmisli čemu svakodnevni stres, štednja i odricanje. Život valja živeti. Outremer 52 je pravi maneken ove ideje. Postoje start-upovi čiji čelnici imaju žargonski rečeno odličnu žvaku, malo balze za aviomakete i fantastičan mobilni telefon da iste te makete snimaju u letu i klipove kače na YouTube. Jesmo li već rekli da pri tome obećavaju hipersonični let od Londona do Njujorka za samo 90 minuta? E, baš takav je najnoviji evropski startup za nadzvučno letenje po imenu Destinus. Izgleda da u ovoj kompaniji, pored gore navedenog, imaju i novca da uplate izlagačku kotizaciju na parijskom Air Show, ne bi li privukli potencijalne investitore. Njihova ideja je da kao gorivo koriste tečni hidrogen, a Destinusov motor probio je zvučni zid, istina, samo u laboratorijskim uslovima testiranja potiska. Za sada ekipa iz Destinusa baš se lepo igra letećim maketama. Produkcioni avion Destinus S treba da bude pripadnik biznis klase za prevoz 25 putnika brzinom Mach 5. Najveći deo leta odvijao bi se na visinama od 33 km. Postoje i planovi za širokotrupni putnički avion nazvan Destinus L. Prema najavama isporuke Destinusa S, kreću između 2032. i 2035. godine. Prijatelj rubrike Oldtimer, OMV, energija za bolji život. Prvi vikend meseca jula tradicionalno je rezervisan za Oldtimer skup u Subotici i tako već 26 godina.
Ovaj put imamo priliku da vidimo preko 100 zanimljivih stariteta iz Srbije i zemalja regiona. Ove godine išli smo na kvalitet, što znači da smo hteli okupiti najstarija, najbolje restaurirana vozila u regionu, kako na prostoru bivše Jugoslavije, tako i susedne Mađarske i ostalih država u blizini. U tome smo i uspeli, jer zaista su se pojavila vozila koja do sada nisu viđena u Subotici, niti u široj okolini. Tu su nam najviše pomogli naši prijatelji iz susedne Mađarske, ali zato su se pojavila i neka vozila koja su nedavno uvezena, prvenstveno iz Amerike i iz Nemačke. A jedan od automobila koji je svojim statusom rariteta obeležio ovaj skup je Auto Union 1000SP iz 1960. godine. Prateći zvuk koji čujete dok snimamo ovaj razgovor sa Robertom, jeste kiša koja dobuje po krovu ovog oldtimera, što znači postoje i oldtimeri koji se voze po kiši. A ovaj konkretan model proizvođen je od 1958. do 1965. godine. Pratio je linije tadašnjeg Forda Thunderbird, ali ispod haube bila je tehnologija poreklom od pre Drugog svetskog rata i tako tipična DKV-ova ili ako baš hoćete Auto Unionova. Roberte, malo u brojkama. Auto az 981 köbcentis motorja van neki, két ütemű, 58 lóerős és 110 Nm-es a motor forgónyomatéka. Koliko je ubrzanje? 18 másodpercre a gyorsul 100-ra. Ez egy ilyen idős autónak abban az időben, amikor gyártották, ez egy nagyon jó teljesítmény volt. Ezt az autót úgymond abban az időben sportautóként gyártották, mert sportos a vonalai, és két személlyel tágasan lehet utazni vele, kényelmesebb az ülés pozíciója neki, mert nyújtott lábbal lehet vezetni. Nagyon kényelmesen lehet vezetni 80%-al is az autót, megy gyorsabban is, de ez nem arra gyártották, hogy versenyezni lehessen vele. Ezt az autót a maga korában már négy sebességes váltóval gyártották, hosszú váltású az autó, ezáltal egy kicsit forgatni kell hozzá, ahhoz, hogy tartsa a sebességet és a nyomatékot jó érezhetően tudjuk használni. Deluje prilično originálno, bilo neke restaurácie? Az autó még gyári állapotban van, a karosszériáját egyetlen egy tulajdonosa volt neki, egy nagyon idős ember, ő vette újonnan az autót, ő csinálgatott rajta egy-két apróbb javítást, de nagy javításon keresztül nem esett, a futóművet és a fékeket javítottuk fel. Motorjához nem kellett nyúlni. Za 7 godina proizvodnje Auto Union je proizveo 5000 kupea sa ili bez B stuba i 1640 kabrioleta. Zanimljivo je da je napravljeno 50 primeraka ovog modela sa motorom od 1280 kubnih centimetara, takođe dvotaknim u V6 rasporedu. Az autónak a futómű kialakítása az már egy modernabb stílusra van megcsinálva, ezáltal nem egy keskeny nyomtávú autó, hanem rendes szélességű, ezáltal sokkal stabilabb az úton, kanyar tulajdonságaiba is tapasztalni lehet, hogy nagyon stabil az autó az úton. Nakon te 1965, kada prestaje proizvodnja SP-a, kompanija Auto Union se transformiše, fuzioniše sa Volkswagenom i dolazi do rađanja Audija u današnjem obliku. Ostalo je istorija. Ko na vreme krene da tuca kamen, bit će mu kasnije lakše. Ovo su bile vrele gume, vozite oprezno, mislite na sebe i na drugi u saobraćaju. Vidimo se za 7 dana.